dobijete na moje godine po onom dobu tamo gdje su mlađe žene, onda lijepo vidite da ste vi stari i da više nemate nikakve atribute da uberite sebe da niste. A biti star to nije uopšte prijatno. Pogotovo sad u našoj sredini, pošto su velika to što smo postali, što smo se osamostalili, to nijednoj bivšoj republici Jugoslavije nije lako. I onda sve se falsifikuje, pa tako i mladost, i starost, i istorija, i prošlost, i sve sami falsifikatori u nas. A starost se ne može falsifikovati u mladost nikako. Imate onoliko godina koliko imate. I najgore je kad ste žena i kad ste stari, da ja ne znam da sam stara. Ja to ne osjećam, ja sam i dalje ja. Ali ja stalno moram sebe da opominjem, da moram se ponašati kako je dostojanstveno i novinama. I to je strašno, da moram sebi priznati da ja više nisam žensko, da sam postala bespolno biće i da se tako ponašam. A to je fantastično za moju literaturu, jer u literaturi se ne vidi koliko imate godina. Mada u tom našem rasulu, kako sad živimo nedavno, je jedan naš veliki pisac, Vladimir Arsenijević, je tako na televiziji govorio, promovisao neko veče koje je trebalo da se održi i između ostalog je rekao da je pozvani Filip David, jer Filip David, bez obzira što je neki zaver, on je izvanredan pisac i treba ga predstaviti publici. I ja sam bila strašno uvređena, jer među piscima nema među zaver. Jer mi ne znamo koliko pisac ima godina. U tome je valjda čar literature, da tu sve granice i sve ono što u životu postoji u literaturi može da se prezentira drugačije. Da li se mi osjeti uzvišeno? Nikad u svom drugom životu nisam u sinagogi držala veselu. I vrlo sam uzbuđena i vrlo sam mirnika. Jer kako god se vama obraćam i kako god je moja profesionalna deformacija da se umem koncentrisati, jer znate, u septembru je bilo 50 godina kako sam ja glumica, a za 50 godina da sam bila najnetalentovanija, najbolja, naučila bih da se koncentrišem. Tako, ali ne mogu da zaboravim da smo u sinagogi. Mada, ovaj roman Divlji jaganjci, koji sam napisala posle pobjede na Bejakadu, jer Bejakad ima natječaj kratke priče na jevrejsku temu, i ja sam onda napisala priču i moram vam ispričati i to da vidite kako život uopšte nije jednostavan kad ste pisac. Ja sam napisala 5 priča za konkurs Beograda i svih 5 sam poslala u 5 kompjutera, otkucala sve tagove, zamjela da se ne prepoznam. Da kad želite da pobedite, onda vi morate imati strategiju. Ne možete to prepustiti Bogu. Oprosti mi ako si uigrašna, ali morate i vi da se pripomognete. Uostalom, svi znamo onaj divan jevrejski vic, kada neka silna poplava, strašna poplava i kuće su jedva krovovi vire i pobožni jevreji na jednom krovu, prođe čamac kraj njega i kaže da te povezimo, on kaže ne, neće Bogu da spasi. Pa onda helikopter raspuštaju u konopac da se okolo korku da sretne, on kaže ne, idite, ja verujem u mog Boga, on će mene spasiti. Pa dođu mladi ovi ljudi žabe, pa ne, kaže idite, ja ću sam. Znate, ali volim prednice da čujem. I naravno da
stari pobožni jevreji se udali jer ostali ne može. Tako dođe gore i pred njim se klanja i kaže ja sam verovao pred tebe, ceo život sam proživeo, pobožan, ništa nisam grešio, a nisi me spasio. On kaže da boli sam, tri ekipe sam slavio. I tako ja pet priča sam poslala za Vrijemar i posle su mi tamo rekli da sam mogla tri nagrade da dobijem, jer od pet priča samo su dve otpale. A onda kad smo otvorili koverac sa šifrom, onda gospodin Vladimir Šalomon je rekao pa ne možete vi sve tri nagrade da dobijete. I sve vam to ne pričam zbog toga što smatram da su nagrade važne, nego pričam zbog toga da sam ja toliko elana dobila na tom Bejafranu, da sam posle napisala